moji, evo jedna situacija s mog posla. Znači, ja sam 35 godina bila dvolična i radila sam 35 godina protiv sebe. Jučer mi se desila situacija, poklon sam si htjela kupiti. Znači, šef me je prijavio za trčanje zato što sam ja stavila u grupi like kad je on postavio, znači je ostavio on poruku da se trči za firmu. Ja sam stavila like i to je za njega bila moja potvrda da ja idem na to trčanje. Jučer on piše, svi koji su stavili like ili svi koji su stavili palac prema gore, znači oni su prijavljeni na trčanje. Ja njega zovem, ja kažem, ja ne idem na trčanje, puno hvala, mene možete odmah ispisati. Kasnije par sati poslije dolazi poruka, opet u grupu, znači za sve, ne može se niko povući, to je obavezno. I napiše još uz to, i svi koji ne budu išli na to trčanje moraju preuzeti trošak. Ljudi moji, onaj osjećaj samopouzdanja koji sam ja dobila. Znači, ja sam sjela u auto, otišla kod šefa u biro, pokucala. Rekao, dobar dan. Rekao, ja sam ovdje, rekao, zbog one situacije. On kaže, da, sad su troškovi postali, kaže, ako ti ne odeš tamo, moraš preuzeti 20 eura. Ja kažem, 20 eura mora preuzeti onaj koji me je prijavio na to trčanje. Rekao, moj palac prema gore, rekao, to nije priznanje da ja negdje budem išla trčati ili da ja pristajem na to. Rekao, moja je odluka, ja ne idem. Ako ti preko moje odluke ideš i prijaviš me, rekao, ti preuzimaš taj trošak. On je stao, pogledao me i nije znao šta će reći. Ljudi, ovo je prvi put, onaj osjećaj slobode što sam ja osjetila. Znači, da se nisam spustila na neki nivo. Pa čekaj, pa ko je on da on odlučuje za mene? Ti ne možeš, pa to ja nisam nigdje potpisala, ljudi, ja idem, ali prije bi šutila i otišla bi trčat. Jeste vi svjesni koliko sam ja luda žena bila? Ljudi, volite se, uživajte u danu, dan je prekrasan, evo nama sunce sija, malo je hladno, ali nema veze, u srcu mi je toplo da vam ja to opisati ne mogu.